Rad absolventkinje geografije Milice Dragović na Evropskom metodističkom kongresu prošao je kao najbolji ove godine. Razgovaramo sa našom sugrađankom, evo, vredna nagrada Erasmus centar nauke Rotterdamu već godinama nagrađuje najbolje studente i najbolje radove. Milice, otkud ideja da se prijaviš na ovaj konkurs i na koji način je metodika značajna uopšte u nastavi geografije? Pa ovako, prošle godine u našoj školi, znači ovde u školi Miloš Obrenović, je odrađen svetski projekat za Oxford centar, koji je rađen u korelaciji geografije engleski. Na tom projektu je akcenat stavljen upravo na metodiku, zato što je metodika bila sfera izučavanja koja je mene na fakultetu najviše privukla. Naravno, zahvaljujući profesorki Ljiljani koja me uputila vrlo tu nauku, da kažem, tako da me vrlo zainteresovalo da se bavim nekim inovativnim pristupima nastavi geografije, ali generalno inovativnim pristupima radu u osnovnoj školi, tako da sam pokušala da na neki nesvakidašnji način prikažem, znači, kako bih mogao da se održi čas u osnovnoj školi, a da to nije klasična metoda, znači da to nije individualni oblik rada, frontalni, grupni, nego da se deci omogući da nešto urade drugačije, nešto kreativno, čime bi mogli da razviju i svoju maštu i sposobnosti, da čas bude osmišljen tako kako će biti ne samo zanimljiv njima, nego i široj publici koja će taj čas gledati, pa je na taj način, znači, u svetu projekat Oxforda ocenjen kao sa drugom nagradom. To je bila osnova da i ove godine odradimo još jedan metodički projekat, to je bio Erasmus centar Rotterdam, gde je isto akcenat stavljen upravo na metodiku nastave i inovativne metode u nastavi. Šta je najviše vrednovano ovoga puta? Pa najviše upravo vredno je taj inovativni pristup nastave geografije, odnosno metoda kojom se radi, zato što generalno većina nastavnika se bazira na te klasične metode, tradicionalne, kako bismo rekli, metode, a malo se metode kojima je potrebno posvetiti više pažnje, više vremena su ostavljene, kako da kažemo, sa strane. Tako da je ovo metoda koja je urađena, znači, sa paus papirima, sa kartama, sa akcenat je kako na deci, tako i na tome da nastavnik mora da osmisli čas drugačije, da bude kreativan, da razvija dečiju maštu, naravno pospešuje kreativnost, sve to što nije, da kažemo, tradicionalan čas, nego ipak neki grupni rad, bilo da je grupni rad, rad u paru, ali čas koji obuhvata mnogo toga. Čas koji je pre svega inovativan i kreativan. Osim pomoći koju si imala od profesorke doktora Ljiljane Živković sa tvog univerziteta, naravno pomogla ti je i nastavnica geografije ovde iz osnovne škole Miloš Obrenović. U čemu se sastojala njena pomoć? Da, naravno, čas je rađen zajedno, ona kao nastavnik ovde u školi glavni je bila mentor projekta. Sastojalo se u tome da smo zajedno morale da osmislimo čas, znači da podelimo učenike u grupe. Grupe su, bitno je pri takvim projektima da se grupa fokusira tako da svaka ocena bude zastupljena u jednoj grupi, znači da ne bude jedna grupa sve odlični učenici i jedna grupa dobri, nego da se ravnomerno podeli uspeh učenika po grupama kako bi projekat mogao biti odrađen na najbolji način. Nastavnica Mira Ležaja je sa mnom odradila pripremnu nastavu, materijal za čas, pripremu, osmislili smo karte, osmislili smo koju metodu, koji oblik rada ćemo koristiti i kako bi taj koncept projekta izgledao. I šta su pokazali rezultati? A rezultati su pokazali to da je čas ocenjen kao najbolji, odnosno kao prvi u Evropi, upravo zbog toga što nije korišćena tehnologija, što je totalno sa strane stavljena multimedija tehnologija, zato što u Evropi se generalno taj koncept rada primenjuje. Mi smo hteli to sasvim da izbegnemo i da primenimo nešto novo, znači fokusirali smo se na tome da akcenat bude stavljen na dečijem radu, znači na kreativnosti i na sve tome što može da pospeši njihovu maštu, njihov rad, takođe njihov grupni rad, da se bolje snalaze u timu, tako da upravo nagrađen je tako što je totalno zanemarena tehnologija, a primenjeno je, znači, oblik rada koji doprinosi njihove kreativnosti. I upravo ta inovacija, ta kreativnost je nešto što je na evropskom nivou vrlo bilo vrednovano ovog puta.
Naravno, bitno je učestvovati, ali su nagrade još bitnije, šta nagrada podrazumeva i koliko ti ona znači u svom budućem radu? Pa nagrada podrazumeva to, dobro, radi se o prvom mjestu Erasmus centra, metodički centar. Vrlo mi je ova nagrada mi vrlo značajna zato što je iz oblasti metodike. Metodika je zaista nešto što me vrlo zanima i što planiram da se dalje bavim metodičkim radovima i da svaki čas koji budem u budućnosti planirala u svom radu bude podrazumeva tu metodičku inovaciju. Znači da mi časovi ne budu monotoni, da ne budu tradicionalne metode, nego da se fokusiram na tome da primenim što više, znači, metoda koje podrazumeva metodika, tako da sve što je vezano za metodiku mi zaista vrlo znači. Osim lepe saradnje i značajne saradnje sa nastavnicom geografije, prošle godine tu je profesorka engleskog Jelena Stanišić, u korelaciji engleski i geografija, takođe značajan uspeh. Zapravo tog projekta je i počelo saradnja na ovim projektima. Oxford projekat je bilo nešto što je, da kažemo, temelj svom tom radu. Projekat koji je odrađen sa koleginicom Jelenom Stanišić je korelacija sa engleskim. Za mene je to bio vrlo značajan projekat, upravo zbog te ljubavi prema engleskom jeziku koja potiče još od osnovne škole. Tako da je od tog projekta sve i započelo. Samo je nadovezana, znači, metodika, s tim što je u ovome totalno izuzmet engleski jezik, više akcenat na geografiji, a prvi projekat je, znači, korelacija geografije koju sam ja radila i korelacija sa engleskim koju je radila koleginica Jelena. Inovativnu metodu primenile su prošle godine kako bi povezale geografiju i engleski jezik absolvent geografije Milice Dragović i profesor engleskog ovde osnovne škole Miloš Obrenović Jelena Stanišić. Profesorku pitamo kako je sve to izgledalo. Pa izgledalo je krajnje kreativno, inovativno, baš kako je koleginica rekla. Znači, primenjena je korelacija engleskog i geografije, gde engleski inače u svom radu ima puno korelacije sa geografijom, ima i sa drugim predmetima, sa biologijom, informatikom, naravno sa maternjim jezikom, ali nekako geografije ima jako puno. Moj bivši đak još iz vremena kada je bila u ovoj školi, znači, zavolela engleski jezik i ta ljubav se proširila i dok je bila na fakultetu, znači, ta ljubav je samo rasla i rasla i onda smo mi došli na ideju o nekoj saradnji. Čas je primenjen tako što engleski držan je čas engleskog koji je bio u korelaciji sa geografijom, znači pripremljene su inovativne metode i kao što je Milica rekla i za ovaj drugi projekat i ovom prvom projektu je bilo jako bitno da i jako dobro ocenjeno to što nisu primenjene tehnološke nikakve inovacije, znači nije bilo kompjutera, nije bilo tableta, nije bilo ničega. Tada kada je ocenjivan prošle godine, to je donelo jedan veliki broj bodova i to je ono što je baš vrednovano tada, da je nastavnik, to jest nas dve zajedno, osmislio ceo čas, cele te slagalice koje smo mi pakovali i da su posle deca s tim slagalicama pokazivala svoju kreativnost. Oni su bili podeljeni u grupe koje su opet bile formirane na osnovu uspeha, znači gde su grupe bile mešovite, da bi lakše grupe mogle da rade. Svi su oni učestvovali isto, onda su imali jedan deo gde iz tog grupnog rada su izlazili individualno, to jest pojedinačno, tako da su svi aspekti bili upotpunjeni, svi su bili zastupljeni i čas je bio baš onako kreativan. Deci se jako svideo i vrlo često sada posle toga traže takvu vrstu prezentacije, jer engleski može sa takvim predmetima kao što je geografija ili biologija jako puno da se poveže i može mnogo da se osmisli. Tada kada je ocenjivan, znači sve je to donelo mnogo bodova, to što je takva kreativnost i nastavnika i dece, gde se vidi da su deca posebno motivisana tom nekom drugom primenom stranog jezika, jer oni su tu i čitali, i pisali, i dopunjavali, sve što su trebali, sve veštine su upotpunili u tom jednom času. Upravo to, na tom Međunarodnom metodističkom kongresu koji je organizovan prošle godine, na kome ste vas dve zajedno osvojile drugo mesto, učestvovale su sve zemlje sveta, a vi ste bili odmah iza Amerike. Da, vrlo neuobičajeno, nismo očekivali da ćemo tako dobro proći.
stvarno smo čast odradile maksimalno same, znači sve smo to odradile same i to je posebno vrednovano, što se nigde nismo bazirali na nečem što je već postojalo. Znači potpuno smo same izmislile čas, sve to same napravile, slagalice napravile same, štampale, seckale i to je ono što je negde vrednovano puno, jer svi koji su bili pre nas, a i ovi koji su bili posle nas, svi su se negde bazirali na nečemu što je već bilo, pa su to prilagođavali. Jako se puno baziralo naravno na kompjuteru, internetu, YouTube-u, upotrebi tableta u nastavi, što ovog puta stvarno nije bilo vrednovano. I posebno je, kažem, opet bilo vrednovano to što smo mi to sve same kreativno uradile, čak je to donelo najviše bodova, eto, ta neka kreativnost nastavnika. Rekli ste da su deca zainteresovana da i dalje tako nastavite da radite, pa da li je moguće i koje generacije su to najzainteresovanije? Pa znate kako, nije moguće tu metodu primeniti baš na svaki čas. Ali kada je čas u korelaciji sa određenim drugim predmetom i kada to tema, to jest nastavna jedinica, dozvoljava, vrlo često se pribegava sad. Jer deca kad su časovi monotoni, kad je to sve isto, onda to njima bude dosadno i oni to ne vole da rade. I onda gledamo da što više to primenimo. Čas engleskog može da bude mnogo, mnogo kreativan na više različitih načina, čak i tom upotrebom tehnologije, to jest kompjutera, a može da bude sasvim kreativan i bez ičega, znači to je bio kanap, papir, stiropor, znači sve osmišljeno našim rukama, a opet se pokazalo kao najbolje. Hvala bi da ostaneš u svakom slučaju, bez obzira na ova velika evropska i svetska priznanja, da li nekako svoju budućnost vezuješ za prosvetu i za rodni grad? Da, to je jedino zašto vezujem svoju budućnost, znači veliki sam lokalni patriota, tako da Aranđelovac i rad u osnovnoj školi je ono što zaista želim. Za svaki posao je potrebna ljubav, posebno kada znanje treba da se prenese drugima. Jelena, vi to najbolje znate. Pa da, izgleda da sam ja svoju ljubav prema svom predmetu koji izuzetno volim i volim da radim u školi i sa decom i stvarno uživam u svom poslu. Izgleda da sam tada još, kada sam predavala Milici, prenela na Milicu i to se sad stvarno vidi. Znači tada kad smo mi radile, inače Milica kad radi u odeljenju, to se vidi ta ljubav, ta želja za radom, želja da ona ostane u prosveti i da to bude njeno. Sad, da li će tako biti, ja se iskreno nadam da hoće zbog nje, jer to je nešto u čemu se ona pronalazi i pronalazi se eto u tim metodičkim pristupima, u toj želji da njen čas ne bude tradicionalan, nego da bude inovativan, da bude kreativan. Time i nama koji već dugo radimo u školi daje ono dodatno što nam treba motivacije, kad već posle dugo godina možda se motivacija i gubi, da i mi pronađemo u sebi ponovo neku novu motivaciju, da budemo kreativni na času i da to može da se primeni. Ne može normalno na svaki nastavni čas i na svaku nastavnu jedinicu, ali da vrlo često može s vremena na vreme čas da bude kreativan, inovativan, da povuče decu, da ih motiviše, da uče, da žele da budu bolji, da napreduju iz bilo kojeg predmeta. Nije to vezano samo za naše predmete, u ovom slučaju geografiju i engleski. A sigurno da je lepo čuti da Milica želi upravo da se bavi prosvetom, da prenese deci svoje znanje, s obzirom na to da sigurno da nagrade koje dobija vuku sa sobom i bolje ponude i možda ostanak na fakultetu, tako da verujemo da će Milica ipak ostati ovde. Šta kažeš, Milice? Nadamo se, vidjet ćemo koliko je. Da li je bilo ponuda sa fakulteta? Da, jeste, ali zaista rad na fakultetu nije nešto što me privlači i nije nešto što me zanima. Još u osmom razredu sam bila sigurna da ću se baviti, znači, nastavom u osnovnoj školi i to je ono što i dalje zaista želim.